Srećnih 100 hiljada, najdražih pratilaca. Srećnih 100 hiljada, živeli 100 godina. Vidite, mi proslavljamo 100.000 pratilaca, ali trenutno imamo 225.000. A o čemu se zapravo radi? Radi se o tome da smo tek sada dobili silver play button. Međutim, mi toliko brzo napredujemo da smo za poslednjih mesec i po dana dobili još 125.000 pratilaca. Stvarno, svaka čast! Hvala svima od srca! Hvala, dragi naši, hvala što nas pratite u tolikom broju. Ovo je zaista jedno neverovatno iskustvo. Za samo godinu dana koliko postojimo, mi smo došli, kao što sam već rekla, do neverovatnih 225.000 pratilaca. Osećaj je neopisiv i beskrajno vam hvala. Vi ste zapravo na takav način stavili pečat na sav naš trud, rad, a pre svega na našu želju da uživate gledajući naše videe. A sada otvaramo našeg silverka! Da-da-da-da! Ooooooo, daj da pokažemo! To je taj naš silver play button! Jeeej! Baci, babe! Bravo! Wow, kako je lep! Ovo je novo izdanje Silvera. Vidi, Arija Silverka! To je naš Silverko! Arija se ogleda i ljubi! Pa baš i dobro gledalci. Da! A sada, dragi naši, u znak zahvalnosti pripremili smo vam jedan giveaway! Da, dragi naši, pripremili smo vam ovu Aria Kids Channel majčicu broj 12 i ove dve univerzalne futrole za vaš mobilni telefon. Da biste učestvovali u ovom giveawayu, potrebno je da nam zapratite na našim Instagram profilima. Nađu na... Brkić Nađa. A nas na Aria Donja Crta Kids Donja Crta Channel. Također je potrebno da u komentarima ispod ovog videa ostavite neku poruku koju imate za nas i pored te poruke vaše ime na Instagramu, a mi ćemo za tačno 7 dana odabrati jednu od najljepših poruka koju ste ostavili za nas i na našem Instagram profilu, kao što sam rekla, objaviti dobitnike, odnosno pobednike ovog giveaway-a. Dragi naši, to bi bilo sve za ovaj video. Vidimo se uskoro. Ćao!